Koje su žele? Ovo. Žut.
Kanac pole potisa. Eto, to hvala. Nemo to to. 200 i 300. Aha, dobro. Da vidiš šta si još uzela. Ovaj. Aha. Kako se zove? Indijski? To je sad, zoomirate dole da vidite kako je drugo. Aha. To je to? Da. To je. Samo ono ima žutu boju? Da, ovo je ovaj pink boj. Da, ali žuto... Ono žuto, žuto i crveno preko zime. Preko zime je crveno. Preko zime je crveno. Dobro. To su kao lampioni. A to je opada lista? Da, opada lista. I posle opadnu i ti lampioni, ali dosta dugo drži cveti ovo. A kad će nam je sve? Pa jednu godinu dana tako. Ovo isti godinu. Dobro. Ovo će da cveti ovo. Na kupelaši už? Pa to je. Po to ove? Co si vibrala? Pa evo, kvice ruži. Aha. Jesenski ruži, žolti. Aha. U nje žuta jesen, šebula, prizeto. Bi mani priredili tako žene. Dobre. Še išlo na žolte. Fino. Ja bi ja žala da to, ali nemam jak da nošem. Ja prišla sam za ovo. Či da to? A kupela sam, nije da ti ne želim. Aha. Da već nema to od izgleda. To za skrcura? To je tvoja stvar. A tam na ulaz da položim, hej? Vibralaš još? A hej, tam to. Aha. Dobre. A? Dobre, jak seš? To je kvar i ona iskućuna, to pide za vič. Dobro. Pratim ja tebe, vidim ja da ti to stavila na ovaj. Slobodno, evo. Ja prvo slikam, pa pivom napitam. Pa se onda uperam. Ja sam mislim što tako biti malo, a kad su li tamo 24, 25 godina. Šta će li da Zavisno
Jak se volá? Využala jsem konce i se ta studina. Dobré. Kako se zove? To je echinacea, ali je giant spirit. Da. Manasa. Pa da, ona lekovita što vi imate, recimo možete da stavljate u alkohol ili nešto i da masirate noge i tako. Fino.